bolje radi na infopunktu. Pošto je Savez udruga Rojca napravio od prošle godine infopunkt, tamo mi je bilo super raditi jer sam stalno bio u interakciji s ljudima. Kroz Rojc prođe ogroman broj ljudi i pošto imam puno udruga, nije ljudima jasno gdje šta, onda uđu i ja im objasnim. Imamo tamo skriptu, nađem i to. A ne samo to, nego kroz volontiranje je bilo super se družiti sa ljudima koji bili su iz Srbije, iz Njemačke. Super ih je bilo upoznati sa Pulom. Znači, genijalno je kad vidiš da su oni sretni i super je. Baš je, super smo se slagali. Znači, ja znam ne samo da smo se družili za vrijeme volontiranja, mi smo se družili i kad nije bilo vrijeme volontiranja, sjećam se, jedna cura imala rođendan. I došli smo svi volontirati i mi smo zaglavili u Rojcu do valjda jedan ujutro je bilo. Znači, to je to. Znači, da se međusobno interesiramo, da nam je super, to je čar volontiranja.